To je i slika decenija koja govori o vremenu za vreme Miloševića. Uopšte ne govori ko je kriv i šta je kriv, nego govori šta se sve dogodilo. Mogli bismo i da pogledamo te slajdove koje imamo. Radi se o slikama koje je radio gost televizije Leskovac. Evo ih, to su. Sad će se smijevati, tako da ćemo moći da komentarišemo. Dakle, to je jedan period od 10 godina koji zapravo govore kako je, šta je ono što smo svi mi ovde preživljavali, ne samo vi, nego... Koliko sam upoznat, to je jedinstvena na ovim prostorima da govori o tom događaju, kroz jednu sliku. Rađena je više narodski i svaki deo slike govori šta je bilo. Boga mi ovde stvarno ne treba neki komentar, sasvim jasno se vidi i poruka i sve ono što je čovek u tom periodu osjećao kao bes, kao žal, kao, jel da? Da.